puštanje, razgovor. Lepo mi je toku razgovora dosta toga ispričam i dosta toga i naučim od drugih majka. Lepo se raspričamo, pustimo se. Svako daje svoj predlog, šta ima, kaže šta je, ne znam sve tačno šta da ti kažem, ali uvek nešto priča nešto što meni odgovara. Ovo je mesto gdje mogu da se opustim i da razgovaram sa nekom šiluka i sa poznanicima svojim i da se opustim toliko da kad odem kući zaboravim sve i baš mi je super. Čitanje, pevanje, igraju se. I to je se jako sviđa i kod kuće je posle celog dana preokupirana time. Sve što je ovdje naučila na kući posle to ponavlja. Prvenstveno uči. Drugo, boji, crta, druži se. Nije samo, zna da podele igračke i tako dalje. Znači, bukvalno uči. Uči engleski, to mi je mnogo drago. Pored učenja engleskog koji je aktualan u poslednjih par nedelja u organizaciji Ponos, šta je vašem detetu još pruženo za ovu organizaciju? Koji su to programi? Možete se setiti? Prevazilaženje jezičke barijere, gde je stekla toliko dobro znanje da sad kad je krenula u predškolsko da je ona jedna od najboljih. Šta je mana ove organizacije? Da ste vi na čelu ove organizacije, šta biste promenili? Ja ne bi ništa, jedino malo više da se skupljamo. Ne bi ništa promenila. Nema, što se tiče mana, nema ih. Sve ostalo je dobro za sada. Nikakvih primjera nema za sada. Pa mane nema. Nisam ni razmišljala o tome. A prednosti je jedino to što deca dolaze, druže se, uče. Ništa ne bi izbacila, ništa ne bi dovoljala ovdje i za majke, i za očeve, i za samo. Šta biste preporučili drugim mamama koje nisu do sada došli na radionicama? Ako bi voleli da svoje deca obrazuju i da se deca druže i da dele svoje igračke, da dođu. Da dođu i da vide kako je ovdje super, zaborave na moment na problema s tom. Hello, what's your name? My name is Šta te privlači da radiš sa ovako malom grupom dece, sa ovim najmlađim našim pilićima, kako ih mi popularno zovemo? Pa mene najviše privlači to što nekako zadobijem njihovu pažnju i najmanji su od svih kojih poznajem, tako da mi je najlepše sa njima da radim. Šta ste radili u proteklih par nedelja? Pa prvo smo radili upoznavanje članova porodica, radili smo boje i danas smo naučili broj. Koliko si zadovoljna onima što su postigli do sada? Veoma sam zadovoljna njima jer su dovoljno brzo naučili i naučili su više nego što smo ih mi naučili. Kada bi morala da im daš ocenu, ali realnu ocenu, od 1 do 10, koja bi tvoja ocena bila? 10. Kad bi mogla veća ocena, bila bi još veća.